Ćao, pozdrav svima, nadam se da ste dobro, da ste zdravi, da ste kući i da se pazite. Knjige. Prvo bih izdvojio poreklo Dan Brown, autor Da Vinčijevog koda, Anđeli i demoni, Inferno, za sve one ljubitelje simbolike, mistike, a pre svega mislim da je to dobar thriller, preporučio bih ovu knjigu. Plus opisi lokacija i muzeja u Španiji su prosto neverovatni, odlično. Inače, lepo izdanje. Tako da za sve ljubitelje ovog žanra preporučio bih ovu knjigu. Drugo što sam izdvojio je Dostojevski Zapisi iz podzemlja. Ja jako volim ovu knjigu, čitao sam je tačno pre 10 godina i sad je neki moj plan da je opet prepročitam, jeli? Voleo bih nekad da zapise radimo i u pozorištu, mada je to veoma teško za rad i za izvođenje, a ako se pak ne napravi dobro, zna da bude teško i ljudima koji ga gledaju. Da, tako da... inače nije neko izdanje, ja sam to kupio na sajmu, ali bilo je džabe, bukvalno. to je to. I treće, izdvojio bih Artura Schopenhauera za sve ljubitelje filozofije i one koji vole da filozofiraju ponekad. Tako da izdvojio bih Schopenhauera, ali takođe bih preporučio da se to čita umereno. Dakle, 10-15 strana dnevno, ništa previše, po sutra opet. Tako da, veoma zanimljivo izdanje, džepno izdanje, zgodno je za putovanja. Koja putovanja je? Nema veze. Svakako preporučujem, ali umereno. Konzumiranje. To je to, budite dobro, budite zdravi, čuvajte se, ostanite kod kuće i da svi što pre pobedimo ovu neman. Pozdrav, ćao!